Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Pre svega, dobro jutro i dobrodošli u našu emisiju. Dobro jutro, hvala na pozivu. E, slušaj Čedo, ti si često glas razuma u dramatičnim situacijama. Po ko zna koji put, a vam pomislimo normalizacija, pomislimo da smo na domak rešenja, pamtimo dugo i ti i ja, a onda nešto zapuca, desi se neki incident i puj pike ne važi, ništa od onoga što je bilo juče aktualno više nije. Je li to nešto novo? Nije, to su decenije, to 4 decenije iza nas takvih. A to je... To je konstanta svakog sveta od kad svetovi postoje, pa tako i ovog u kojem mi živimo. Ono što je za mene neprihvatljivo, što je šokantno, što je poražavajuće, što je na kraju i tužno, je činjenica da mi toga nismo svesni i da u svakom trenutku tako dobro đubrimo taj teren na kojem ćemo sutra stradati, da je to neverovatno. A i ti nekad u tome učestvuješ. Pa čak i sa oduševljenjem. Ili sa zabavom. Ja to nisam rekao i ništa nije smešno, Mariću. Nisam došao da... Nažalost, da ti držim lekcije. Kod mene je udri brigu na veselje to kad rade, je najteže. To rade drugi političari i prave veliku grešku. Ja ne mogu da budem ljut na ogledalo zbog onog što u njemu vidim, niti bi da lažem ovu zemlju tako što ću tražiti neke egzemplare koji zapravo dokazuju da je Srbija baš ovako kakva je. I mi možemo da se krijemo iza tako ponekog smokvinog lista, ali to nam neće doneti ni mira samim tim, ni sreće. Je ti razumeš... Hoću da ti kažem nešto drugo, Mariću. Dolazeći jutros, spremao sam se za posao, za radni dan. Zora je otišla na malu maturu i Ana čeka odgovore nekih univerziteta za studije. Četiri su već prihvatili to. Mihajlo završava godinu na fakultetu. I šta on završava? To više ne mogu ti kažem. To je međunarodni biznis, pravo i ekonomija. A gde je on studirao? Studirao u Engleskoj na univerzitetu za koji ja nisam čuo dok se njegova srednja škola, college, Fetes, nije potrudio da mu nađe mesto, pošto je on, iako je na trećoj godini primljen praktično na sve ozbiljne univerzitete u Engleskoj, hteo da ide u Ameriku. Položio je fantastično taj ACT, a onda je došao taj prokleti rat u Ukrajini. To je taj Taliban crni labud. Na Harvard je primio. Prošao je na 5 univerziteta Ivy League, jedan od njih je bio i Harvard. Harvard, Yale, Princeton, UCLA i Stanford. Ali je krenuo na Harvard, prošao kompletnu proceduru. Da ne pričam o tome, pošto se onda... Kad si pričao napolis? Onda to interpretira na neki glup način. Prošao je sa... Pisao je rad. Postoje pitanje da li su pravda i međunarodno pravo samo neocenjeni sni naše civilizacije ili oni imaju neko utemeljenje u onome što radimo, a primjeri za to su mu bili Kosovo i Bosna, odnosno zločini na Kosovu i zločini u Bosni. I ne zato što je moje dete, ali napisao je fantastičan rad. Podigao je poslednje godine škole, podigao je zastavu 11. novembra u svojoj školi, što je, otkad škola postoji, bila privilegija Škota. To je dan, primjer je dan kraja Prvog svjetskog rata, a školu je napravio čovjek čiji je sin otišao u Prvi svjetski rat, najbogatiji Škot, i poginuo prvog dana. A onda je on u znak sećanja na svoje dete i apelujući na mir među ljudima, napravio najbolju srednju školu na svetu. Mihajlo je tamo primljen.
i eto. Toliko su ga cenili, oni misle da su Škoti i Srbi dosta sličani drugima da je podigao zastavu, ali nije Miša tema. Ali šta proučava tvoj sin, to si ti razmišljao ceo život, o pravdi, o međunarodnom pravu, o nepravdi. Oni su svi toliko daleko od nas. Ja se sećam svog odnosa sa roditeljima. Oni su toliko daleko od nas, ne u emocijama, ne u odnosu prema zemlji. On u školi je igrao ragbi za tim, čak su osvojili prvenstvo. I njegova guma u ustima je bila u znaku naše trobojke. Ja to nikad ne bi uradio, ali on je onako iz punog srca i ponosan na svoju zemlju. Neko se meni to podrazume, ja nikom ne bih dokazivao ko sam, ali u tom svetu postoje neka druga pravila. Nisam pa u njegovim godinama si ti bio nacionalist. Spremajući se, ja sam rođen kao Srbin i danas sam Srbin, sam omed, šta god mislili. Iako te niko ne može prepoznati. Pa da. Pošto su Srbi sa kamom ili kašikom, ili tako, naoruženi, pa ima nas i normalnih. Može tu i tamo da se pronađe. Šta si gledao na televiziji kad si? Jutro spremajući se, ako preseče me vest o trodnevnoj žalosti u Grčkoj. Ja sam potpuno, nisam znao o čemu se uopšte radi. I onda daj da vidim šta je. Kod nas je bila trodnevna žalost posle ribnika. Imam puno prijatelja u Atini. I onda nađem na vest da je potonuo brod koji je isprovio iz Tobruka u Libiji sa 750 izbjeglica. Možete shvatiti, Mariću, koliko mi surovo svetu živimo. To više nije čak ni vest od nas, nego neka crtica onako koja zapara samo pojedincima. U Italiji, to svaki dan. Nikom ne pada na pamet da proglašava žalost. To ti kažem, pokušavajući da ti objasnim koliko je danas sve drugačije nego onda. Kada smo se mi hvatili za njega, batrgajući se iz tog krvavog, živog blata u kojem smo 90. godina nestajali. Ja gledam što se dešava na tom Kosovu posljednjih dana i o tome sam toliko puta do sada govorio. Ko će imati pravo sutra da kaže kako nešto nije znao ili nije mogao da očekuje? Posle svega što smo vidjeli i preživjeli, posmatrujući sa distance sve to. Kako su glupa ona likovanja zbog toga što je neki očajan narod dole u Mitrovici izviždao ove predstavnike Srpske liste. Koliko je kratka pamet koja kaže evo, Srbi sa Kosova se okrenuli protiv Vučića. Srbi na Kosovu nikad nisu bili ni za Vučića, ni za Tadića, ni za Koštunicu, ni za mene, ni sutra ne bi bili za tebe. Srbi sa Kosova su od uvijek bili za Srbiju. I onaj ko je vlast u Srbiji, on je dobijao, hteo to ili ne, i taj kosovski teret. I nikad Zapad nije želeo da priča sa kosovskim Srbima, uvek su dolazili ovdje u Beograd, sednu sa nama za sto, kažu šta hoće, onda nama kažu reši to. Kako znaš i umeš. Pa je tako Koštunica imao koaliciju Povratak, Tadić je imao neku svoju listu, onda je došao Vučić pa napravio Vučić svoju listu. Da sutra dođem ja, od mene bi tražili da se ponašam na isti način. I šta ćemo danas? Ko nam danas garantuje da se dole neće desiti neki crni labud u kojem Taleb piše objašnjavajući kako se naš svet menjao kroz istoriju i pokušavajući da nas upozori da će nam se to desiti. Da li je to korona, da li je to rat u Ukrajini, da li je naš neki crni labud, događaj koji menja sve, a ne možeš da ga staviš u kalkulaciju ni da očekuješ. Da li je to bio ribnikar, da li je to ovo sada? Zbog toga sam došao ovdje kod tebe u emisiju. Ne da ja sada tu obaram ruku sa Vučićem ili sa onom Sandrom Božić koja ratuje sa Milanom Marićem, ni da prebrojavam krvna zrnca Jokiću i Đokoviću i da objašnjavam šta to znači u svetskoj politici. I si verovao da će u Moskvi biti podignut spomenik Slobodanu Miloševiću? Dok je bio živ, on je rušio Jeljcina, hteo da ga smeni, slao pare raznima koji su bili protiv njega, na kraju u oči bombe hteo je i tražio pomoć
od Rusije. Bio je više besan na Rusiju nego na Ameriku. Ja mogu da vam kažem jedan detalj. To je indirekt odgovor na to što me ti pitaš. 2008. godine mi smo onako ponizili čitavu zemlju, ponizili sami sebe, potpisujući taj aranžman sa Putinom oko Nisa. Južni tok, sve te budalaštine. Sveći se tog razgovora sa Putinom. On me gledao kao čudo s jedne strane, s druge strane... Kada si ti razgovaro s Putinom? Ja mislim da se samo u tih 40-45 minuta... Ti si razgovaro s Putinom? Osjećao onako da je sa nekim razgovarao. Gadio se ovih oko mene koji su objašnjavali kako je Rusija naša majka, koji su od njega tražili da... Čekaj, kada si ti razgovaro s Putinom? O tome i on pričao. Ali je tema, tad sam mu rekao, znaš u koju si zemlju došao, lepo što se nama razgovaraš, znaš gde si došao? Došao si u zemlju koja je posljedna priznala Sovjetski savez. Prva se ritnula na Sovjetski savez. I 1991. godine slavila i otvarala šampanjce posle puča, nadajući se da će komunizam u Sovjetskom savezu ipak ostati. Došao si među ljude koji ne znaju šta rade i koji ne znaju zašto žive. I nećeš tu naći sreću za sebe. I sa tim tvojim južnim tokom pričaj tu bajku nekom i drugom, nemoj da pričaš meni. I ako me pitaš šta su teme našeg razgovora, onda je to pitanje kako ćemo mi dobiti ono što nam je potrebno, a da se ne lažemo tim pričama o gasovodu od Rusije do Evrope, jer toga nikad neće biti. I drugo, ja hoću Srbiju u NATO, jer je to jedina garancija da ćemo... probleme koji od uvek ovde postoje rješavati na neki drugi način, jer svaka generacija mog naroda je ratna generacija. Želim da naša deca budu generacija koja je rođena u miru i svoj život živi u miru. A Mihajlo moj, kao i desetine njegovih drugara, kao i deca političara oko mene, oni sada imaju po 19, 18, 19, 20 godine. Su oni neko novo topovsko mesto zato što smo mi bili nesposobni da nešto uradimo. Što smo lagali sami sebe i što nas je bilo baš briga za ono što izgovaramo. Kako je Putin reagovao na te reči? Razgovarali smo 50 minuta. A posle toga mi je Branković, on je bio naš dugogodišnji ambasador socijalista, bio je savjetnik tadašnji predsjednika Skupštine, rekao da se posle puno godina osjetio ponosnim. Ti si je posvađao s Putinom u parlament. On je posjetio srpski parlament. Mi smo se svađali, ali je Šojgu je vadio papire iz torbe i ovako mu stavio, a onda mi je on rekao, ti si čeda. Inače, ovi drugi su se ponašali onako kako se ponašamo od uvek, kao krpe. Gore je prošao Zoran Đinđić od tebe. Kad je prvi put se video u Moskvi... Nije bio neprijatan razgovor, bio je oštar, ali ti kažem, ja sam stekao, moj utisak o tom čovjeku je da je on, za razliku od mnogih ljudi sa kojima sam razgovarao, da je on vrlo upućen u to o čemu govori. Znači, da je vrlo dobro znao, nije slučajno seo sa nama. Ja sam bio i na sastancima. Čekaj, on je razgovarao sa parlamentarnim grupama? On je došao u Skupštinu, razgovarao sa svim šefovima poslaničkih grupa. Tu je bio Nikolić, tu je bila Kolundžija ispred Tadićeve partije, tu je bio Dinkić, bio sam ja. Todorović je pročito Šešeljevo pismo iz Haga. To je bilo, meni je žao što to, ja ne mogu, neću to da radim. Ali bi to neko sa strane trebao da izanalizira i da... Valjda je snimljeno to, valjda po to postoji. Pa sigurno, sigurno. Verovatno ti je Zoran Đinđić pričao... Ali sam nešto drugo hteo da ti kažem, Marić. Ovo je jako teško vreme i mi u njemu nemamo pravo da se ponašamo onako kako smo se ponašali do sada. I to tvoje, ti mene nećeš sa tim tvojim ponašanjem naljutiti. Ja nikad neću tražiti da se zabranjuju televizije po zemlji. Tražit ću od države da bude država, da uspostavi red, pravila, ne ja. Da ti ja šaljem listu prihvatljivih učesnika za ćirilicu. Ne, ali se mora poštovati pristojnost. Mora se meriti... Čemu ti govoriš? Ja sam oličenje pristojnosti u Srbiji. Mora se meriti težina reči koje se izgovaraju, jer te reči, one su odnele više života od bilo kog oružja. I u ovom vremenu u kojem smo tako raspolućeni,
Ja sam veoma zabrinut za zemlju, jer smo i upućeni i osuđeni sami na sebe. Nema tog sveta za koji možemo da se uhvatimo, jer je u međuvremenu i taj svet usrnuo. Ja ne bih hteo da mi ostanemo bez snage kada se sretnemo sa tim crnim labudom koji čuči tu negde. Rekao ste ti da smo nađubrili našu stvarnost i on nas čeka. Da li je to neki zalutali metak na Kosovu? Da li je neka nesreća na beogradskim ulicama? Da li je neko svetsko ludilo? To ne možemo da znamo. Ali moramo da promenimo odnose u društvu i moramo da zatvorimo usta onima koji nisu svesni težine reči koje odgovaraju i besmisla njihovog, i da umjesto toga što režemo jedne druge počnemo ozbiljno da razgovaramo, da slušamo jedni druge i potpuno drugačije da se ponašamo. Ako mogu da postavim pitanje, da li se osjećaš posramljeno što ti koji si rođeni političar, koji je imao takav politički talenat, često si upropastio i sam sebe i da alternativa Srbije bude Srđan Milivojević, nekakav Ćuta, nekakav Aleksić iz... Brkić i Bakić. Trstenika. Ne, ja se ne osjećam posramljeno, ja ne mislim na takav način. Ja ne mislim o tim ljudima to što misliš ti. I ti se ljutim na Srbiju zbog... Ja se osjećam veoma odgovorno. Jako odgovorno. Ali sam isto tako i svestan okolnosti u kojima sam živio i u kojima živim. I, kako je Srbija pala na njih? Ne mislim da je to posljedica nekog mog rada i djelovanja. Ja mislim da je to daleko od toga da se žalim na to što živim. Živ sam. Pa i to je... Zoran nije divnu porodicu. Još se držim za ruke sa Jelenom. Nešto drugo me, ako muči me... Čekaj, da si ti na njihovom mestu, šta bi radio? Da si ti lider opozicije, oni tebe ne računaju u opoziciji. Ne mogu tako da ti kažem, ali hoću nešto drugo vidi. Ja definitivno, moja deca su na ulici. Ti si na ulici napadu svakog dana. Pa ne, govorim ti ovim protestima. Ja ne znam kako sam došao iz Skoplja kad sam čuo za to što se desilo u Ribnikaru. Moja Anđela je napisala pesmu, znala je, to su njene drugarice ubijene. Ne znam šta da ti tome kažem, ja ne znam, svako srce... Ona ide u istu školu, to su... Oni su išli godinama i u obdanište, od jaslica, obdanište, pa srednja škola... Čekaj, oni su i s njim se družili. Družili su se, imaju prijatelje, poznaju se, sreću se, to je ogledna, divna škola. Bilingvalna, srpsko-francuska, moje djece su završavale i završavaju francusku školu. Svi su iz te francuske škole otišli u Ribnikar, većina. To je neki put. Neka zemlja je tada zanemela. Bilo nas je to. Mi koji smo toliko zla pretvorili preko glave, pukla nam je, ja mislim da smo pukli pod tim. To nema, ne možemo o tome da razgovaramo. Da li je svako reagovao na ispravan način? Nije. Ali to vam je, Vučić je izmrcvaren došao iz Brisela. Verovatno možda najteži razgovor njegov. Ko zna kad je stigao. Krenula je mašinerija protiv njega, tekst u New York Timesu, pobunu na Kosovu. Kao da je teorija zavere povezuje sve te događaje. To je uslovno protiv njega. To je uslovno protiv njega. Ja nikad nisam bio radikal, nikad nisam bio sa njim u koaliciji, nikad nisam glasao za njegovu politiku, a onda nemam potrebu ni da budem sada neki napaljeni antiradikal. Sveća se kako smo se smijali Zoran i ja tim trabunjanjima u komunizmu. I onda ja kažem Zoranu, pa čekaj, a najradikalniji antikomunisti su dojučerašnji komunisti. Zoran se nasmeje i kaže, znaš, ja sam to davno rekao. Kažu, ošte ne osjećam potrebu da budem antikomunista jer nisam bio ni komunista. Ja nisam nikad bio radikal.
Ko je izglasao Vučićevu vladu 2012. godine? Je li Marić? Ko je izglasao? Ko je izglasao Vučićevu vladu 2012. godine? Skupštinska većina. Ko je bio u toj većini? Napredna stranka, socijalistička partija. Za koga je glasao Aleksić? Za Vučića, za koga? Je li tako? Pa da. Pa dobro, u redu. Nemam ništa protiv. Bio je na mojoj listi 2016. Nisam pravio problem zbog toga. Procenio nešto, glasao, snosio... Čekaj, je on bio u tvojoj stranci? Nije bio u mojoj stranci, on je bio na Borisovoj kvoti. Ali nema veze, čovječe, glasao si za njega 2012. godine. Ljudi su zaboravili tvoj razgovor sa Putinom, novine su pisale tada, na sastanku šefova poslaničkih grupa sa Putinom, pale maske, a mnogim poslanicima gost je održao lekciju, Mali se ništa ne pita u Europi i NATO, prepoznao Velju, dupla replika za Jovanovića. Evo, ti si rekao, Južni tok je... Ne, Putin je rekao, Južni tok je za Rusiju važan i čist posao, čisto onoliko koliko je pomorandža okrugla i naranđasta. Onda je rekao, znajte, kad uđete u Evropsku uniju i posebno kad budete ušli u NATO, niko vas ni za šta neće pitati, jer male zemlje niko ništa ne pita. Jedna od zemalja članica Evropske unije čekala je 10 godina dobije pravo na samo jedno načelničko mesto u briselskoj administraciji. Pa dobro, Bariće, pusti sada pričavanje novinarske. Čekaj, polako. Čekaj, Velja Ilić se hvalio da je stari poznanik sa Putinom. Potpisao energetski sporazum. Rekao je Velja Ilić da se zapanjio, da ga se Putin seća i pre... Evo, Mlađan Dinkić je rekao da neka ruska kompanija treba bude suvlasnik srpskog Fijata i da deli profit od izvoza u Rusiju. Putin je odbacio taj dvobo to. E sad, da vidimo, gde si ti, Čedo? Nešto smo izgubili Čedu ovde. Nemoj da čitaš te nepotpisane tekstove iz tabloida. Pusti. Čekaj, ovako bilo. Evo, naslov Putin sa Čedom probio tajming. Ste rekli da ste razgovarali 50 minuta. Jeste, da, ali Dinkić je pokušavao nešto drugo. Nemam šta tu. On je pokušao da mu proda Fiat. Da mu uvali Fiat bez carine. Ko da to ne bi Putin mogao s Berlusconijom da dogovori da je... Pa ne, ali Putin ga je pogledao i Putin je rekao, pa čekaj, u Rusiji može svako da napravi fabriku. Sad, da li je tebi Zoran Đinđić pričao o neprijatnom razgovoru s Putinom, prvi susret? Prvo je Kasjanov, koji je bio premijer, rekao Đinđiću, vi ste predsjednik marionetske vlade, rekao vam prijatelji sa zapada daju pare, pa ćemo mi vama dati... Kasjanov je vrlo dobro poznan. Kasjanov je bio premijer u prvim godinama... Na kraju uhapšen bio. On je bio premijer u prvim godinama Putinovog mandata, a onda su se razišli kada je Putin krenuo na Hodorkovskog u letu 2003. godine. I umeđu vremenu je Kasjanov postao liberal i veliki je... Onako stalno priča puno po Evropi dok je putovo pričao meni i ja sam mu idol. Ali meni je onako interesantan mi čovjek jer biti premijer Rusije nije... Na kraju i sam bi optužen kao kriminalac. Ali Zoran Đinđić je rekao Putinu u lice, kaže, u Rusiji i Srbiji mafija na vlasti. Putin ga je prostrelio pogledom misleći da je on pomislio na njega. Bio je jadan položaj, naš položaj odnosu sa... Kakav je bio naš položaj prema Putinu? Katastrofa. Bio je katastrofa. A Putin je vas računao za strane plaćene? Da. I nije krio? Ali, ne, mogu nešto drugo da ti kažem. Putin nije imao vremena da izgradi neki odnos sa nama. Ja sam siguran da govorimo o Putinu tog vremena. Kad je došao posle u Beograd, bio je jako korektan. Bili su razgovori ozbiljni, ništa. Ja mogu da ti kažem što drugo. Naravno, rekao sam ti kako je Šojgu vadio iz torbe fajlo o meni i gurno mu na sto, onda on rekao, ti si Čeda. Rekao sam ti da je on čovek koji bez dileme ostavio se neko koji je vrlo dobro upućen u ono o čemu govori. Nije on o svemu govorio. Ali kad mu je Dinkić pričao o Fijatu, on ga je gledao onako kako te gleda čovjek koji kaže, čekaj, ti stvarno misliš da sam ja Siso Veslo?
A od mene tražiš da te ja častim. Šta, gde je tu moj interes? Šta ću ja da dobijem? Tražili ste da ja uložim veto u Savetu bezbednosti. Šta ću dobijem za to? Sam dobio, dobio sam NIS, dobio sam Banatski dvor, dobio sam kompletni energetski sektor Srbije, ok. Trgovina. Tačno, tačno. I to je sve vreme tako. I mi ne postojimo na ruskom horizontu. I naše iluzije, one su posljedica činjenica, eto, mi smo napaćena zemlja, napaćen narod, urnisan zbog svojih grešaka i zbog tog spleta neverovatnih okolnosti. I onda, onako, hvatamo se jadni za slamku. I stvarno verujemo da je nas je Rusa 300 miliona. To je rekao mu i Drnovšek, kao predsjednik Slovenije, kad rekao, kaže, kod nas u Sloveniji postoji izreka nas je Rusa 300 miliona. A to mu rekao i Tuđman. Oni ljudi koji se ozbiljno bave odnosima Rusije i Srbije, koji se bave ruskom politikom, vrlo dobro znaju da je to jedna imperija, dosta sirova, gruba, kod njih nema taj fine tuning koji postoji na zapadu, nema tog privida političkog sistema, demokratije, poretka. Oni su, eto, onako kakvi, na kaljenki. To je ono, a mi očekujemo da nas Rusi spasu od svih naših promašaja poslednjih decenija. A ja mogu ti kažem kako je u poslu. Radio sam sa njima. Radio sam, pošto ja sam to davno, tu lekciju sam davno naučio. U životu možeš da imaš novac ili tako što radiš ili što kradeš. Ja ne znam za neki treći. Postoji i ono o čemu je govorio Thomas Mann u Budem brokovima, kada propada jedna porodica. To je u trećoj generaciji kada umetnici postanu naslednici. To je kada imaš ono, neko nasledstvo, zbog čega su, ne znam, ono, Šveđani i Norvežani doneli one zakone po kojima nemaš pravo da naslediš imovinu iz trećeg, četvrtog kolena, više i ne znam. Jer se izdegeneriše čitavo društvo. Ali ili radiš ili kradiš. Sam ceo život radio i imam iskustvo sa Rusima. Rusi su gotovo kao Amerikanci u poslu. Za njih je Evropa plitka voda. Amerikanac radi 24 sata i sve je njegov prostor. On će doći ovde, dotići u Kinu, gde god otići u Japan, gde god treba. U Afriku, gde je profit, on će doći tu. I Rusi su takvi. I ta naša priča, taj sentiment, ne znam, taj panslavizam, to ga ima delom, onako, ali čak i Ruska crkva nam je vrlo jasno poslala poruku. Pogledajte kako se ona ponaša prema pravoslavnim vernicima, Rusima koji su ostali izvan prostora Ruske federacije po raspadu Sovjetskog saveza. Oni su od nas tražili da mi damo veći stepen autonomije i Crnogorskoj mitropoliji. Dolazili ovde, neformalni ministar spoljnih poslova Ruske crkve dolazi ovde i to govorio Irineju pre 10 godina. Još i Tadić tada bio predsednik. Mi smo to uradili na neki drugi način sa Makedoncima. Ali su oni nama govorili da jesu predvideli da će tu biti problem. Tako da naše iluzije po pitanju Rusije, one su ozbiljne i one govore o toj nemoći ove naše zemlje. I zbog toga mi moramo da budemo drugačiji. Zbog toga mi moramo da budemo drugačiji. A kad kažem da budemo drugačiji, ne znači da nekom nešto propuštamo. Ja mislim da je skandalozno to što je uradila potpredsjednica Skupštine napadajući Milana Marića kao, ne znam, kao antisrbina. Je to skandalozno. I predsjednik Vučić je i svoje poslanike kritikovao u emisiji Ćirilica. Mi često, kao da smo se pogubili u ovoj situaciji. Njima nisu potrebni neprijatelji. Njima nisu potrebni neprijatelji. Oni sami bacaju benzin u vatru. E sad, da li Zapad, evo, čitaš naše tabloide, da Amerika otpaljuje Kurtija, da ga ohrabruje, da Amerika želi sukob na Kosovu. S druge strane, nasmeo se Christopher Hill pre neki dan u intervju za Glas Amerike i rekao da je to smešno. A šta je toga, Mariću, da ti kažem nešto. Znači, ja sa Amerikancima imam, eto, takav kakav sam i na nivou na kom sam, ali je jedan nategnut odnos 20 godina. A svi računaju da ste američki. Da ti kažem, ako govorimo o organizaciji zemlje, o demokratiji, o kulturi i o tome, oni su meni veliki uzori. Oni su meni ne jedini, ali veliki uzori. O teoriji države, da. O tome što rade ovde. Oni su imali samo jednog svesnog ambasadora ovde sve vreme i jednog koji je bio dosta ličan i snalažljiv. To je bio Manter, a taj svesni je bio Polt. Amerikanac nemačkog porekla koji je došao ovde bio šokiran kada je vidio da ga lažu i predsednik i premijer i Tadić i Koštunica. Bio šokiran.
I tada je došao Vizner ovde u Beograd, a onda je tada istražio da razgovara u četiri oka sa Viznerom. Što je bio skandal. Pa je otišao, Polt izašao iz kancelarije i nakon toga kad se sastanak završio, Vizner krenuo sa Poltom u rezidenciju i onda pita Polta who is Čeku, Čeda, LDP, ko je Čeda, šta je to LDP, ko su ti? Onda Polt šokiran, pita o čemu se radi, kaže, ovo mi je tražio, kaže, žalio bi se na tebe da si mu naklonjen. Ja, van parlamentarna stranka na ulici. A naklonjen zato što me je pozvao u američkom ambasadu da razgovaramo. Tadi se žalio na tebe, Vizneru, Franku Vizneru, čiji je otac osnovao CIA-u, koji je ključni čovjek bio u razgovorima. Jel te čudi što smo ovdje gde smo? Da se tadi žali na... Što mi Mlađa Đorđević vodio nacionalnu politiku u Crnoj Gori. Gde su danas Srbi? Gde su danas Srbi u Crnoj Gori? Crne Gore nema bez Srba. Kako smo došli od toga da su najluđi u Crnoj Gori i Srbi? Kad vidiš, tražiš Srbe, traži one koji su najluđi, bit ćeš sigurno, nemoj ličnu kartu da uzimaš. Znaš što je ličio govor Kneževića ispred Skupštine Srbije na Vučićevom mitingu? Znaš što je to ličilo? Kome preti ta čovjek? Šta poručuje? A mi pokušamo, nađemo da se dogovorimo sa Albancima na Kosovo, on poručuje, kaže, kad ja posle izbora budem predsjednik vlade, pa znate kada će onda bude predsjednik vlade? Kad ja budem drugi bek Denvera, pa sa Jokićem, kad mi u tandemu razvalimo naredne godine. Više šanse ti s Jokićem imaš nego Milan Knežević. Čekajte. O tome se radi. I svaka naša politika je danas takva. Rekao sam, pravili su neke greške. Ne znam šta im je, gledaju po Twitteru, ko šta kači na Twitter, pa onda na nekog anonimnog. Neko okači na Twitteru nešto. Piše i na Tarabi, pa šta, nećeš da prekineš dnevnik i daš izjavu Tarabi. Oni kače sliku onu Ana Brnabić, Vučić i Siniša Mali, smeju se pa se još dupliraju. Ali ja kad to vidim, ja to drugačije razumem. Ja kad vidim da i oni pucaju pod pritiskom. Šta bi ti uradio da si ti neka vlast, da srpski narod tebi daje podršku? Ne znam, Mariću, prvo, ovo je otišlo predaleko. I njima je to odgovaralo. I Vučić je hteo da ima samo takav profil opozicije. Njemu je to odgovaralo. Njemu odgovara ovo što se, na perverzan način, ali to mu odgovara. Kako možda pobediš na izborima? Tako što nekom uzmeš birače. Jel tako? Jel može drugačije? Jel možemo? Jel ćemo da uvezemo iz Turske birače, ko što uvozimo radnike? Iz Bangladeša? Znači, kod Vučića je 2.200.000 birača. Da bi ga pobedio, moraš da uzmeš te glasove njemu. Kako da? Tako što mu priđeš. Drugačije ne može. Jer Vučić prišao, jesu Toma i Vučić prišli Tadiću? Jesu. Jesu skinuli Tarabu, promijenili oni znak? Jesu. Skinuli bedž? Jesu. Otišao Toma, obišao Airbus u izbornoj kampanji. Vučić doveo Đulijane, plovi sa njim, Savom, gledaju Beograd na vodi. Nema, gde su srpske zemlje, tu su srpske radikali. Nema, spremte se, spremte četnici. Oni su ušli u stomak, Tadić. Kako misliš da ga pobediš tako što cepaš Srbiju sekirom? I njemu to odgovara. Njemu to što se desilo, koliko god da je sa druge strane to problem. Odgovara mu jer ima tih 60% sigurno svojih. Nećete nikad zvati na N1, na Novu S, ako budeš tako govorio. Ali, da ti kažem nešto. Oni kažu da je to budućnost Srbije, da je to sva pamet Srbije. Koje? Da ti kažem nešto, najbolji deo, u političkom smislu, najsvesniji deo, toga nema previše, a najsvesniji deo Srbije je na ulici. Najsvesniji. Meni je žao. Meni je žao kad vidim kako se to završi. Žao mi što tu nema liderstva, žao mi što nema jasnog plana, što nema koncepta. Gde je danas jedan od 5 miliona? Pa čekajte, vi ste, koliko ste puta izvodili narod na ulicu? I čekaj, i ti si izvodio godinama narod na ulicu. Po čemu se razlikuje oni tvoji od ovih sad? Marić, znaš šta je ulica? Dugo si ti bio na ulici. I sad si na ulici ponovno. Imaš jedno pravilo. Ajde, u dramaturgiji, ali imaš i u životu. Dobro, ti si profesionalni dramaturg. Kad je puška na pozornici, u prvom činu do poslednjeg mora da opali. Samo u jednom komadu nije. Govorimo o Čehu, u Višnjiku. Inače, uvek opali.
Kad se uhvatiš za pištolj, kad ga izvadiš, nemoj da ga nosiš sa sobom ako nisi spreman da ga koristiš. Kad izađeš na ulicu, to je jedan smer. Ja zato ne idem na ulicu. Ja sam zato bio, zato nisam hteo da izađem 2018. na protest na kome je najveći problem to što treba da govori Mirjana Karanović. Protest koji... Isterali su Mirjanu Karanović. Pa čekajte, jeste. Najveći problem što govori Mirjana Karanović. 40 zahteva imate. I na kraju vukli ljude po ulici, ulazili u RTS, potrošili svoju energiju. Nosili testeru, vespa. Bojkotovali skupštinu, a lideri bojkot oni koji uopšte nisu u skupštini. A bojkot počeo baš onog dana kada je Pahor došao da govori u parlamentu. Gle čuda, baš zbog toga što su prethodno doneli odluku u Sloveniji da jedan televizijski operator mora da zbog nedozvoljene medijske koncentracije podeli svoju svojinu u Sloveniji. I sad ovde, ja Pink ne gledam, kao što ne gledam ni tvoju televiziju. Kad vidim, ako ti pričaš onda ako ne gledaš ovu televiziju, ti ne gledaš ništa. Kako da gledam ove tvoje, kako da gledam ovu tvoju galeriju koju dovodiš? Kako? To su koloritni likovi. Jedino mi je interesantno u 6 ujutro kad počnete da vidim onog, ne znam kako se zove, nekad se pojavljaju sa mnom po emisijama, onaj analitičar iz Novog Sada. Kad dođe onako dotrenu u kravati, samo još onalo kljuca, još spava. Dok ti stigu ustaju 4 ujutro. Pa ima styling, ima. Nešto drugo želim, Mariću, da ti kažem. Nemoj da izlaziš na, ne vodi, nećemo naći svoju sreću na ulici. Znaš šta će da? Ja nikad nisam ulicu želeo. Ja sam na ulici stvoren. Znam šta je ulica. Znam šta je kordon. U kordonu oni. Oni su u kordonu već... Šta bi ovi radili... Nego mi na ovoj strani. Šta bi radili ovi sa kordonom? Ove ne napada niko. Ne tuče ih niko. Oni prizivaju da ih neko bije kao kod Makrona. Ali treba nešto drugo. Če nešto drugo ti kažem? Znači nešto drugo da ti kažem. Kad je potpisan trojni pakt, jesu gimnazijalci digli protest 27. marta, posle su retuširane fotografije, su digli beogradski gimnazijalci. Jer nam se Čečiru oblatio preko radio... Da je Srbija našla dušu. Jeste, je li tako? Je li danas znamo da je to organizovala SOE? Znamo. Je li tako? I platila. Pošteno. I... 7 dana posle toga Beograd je bio prva evropska prestolica koja je sravnjena sa zemljom. I dobili smo Jasenovac. A da rat nije. Nestalo nas je opet ko zna. Nemamo ni evidenciju koliko nas je nestalo. Da li je milion i pol, da li je milion više. Nestalo je sve ono. 20 godina posle prvog svjetskog rata. Nismo se oporavili. Gde je trećina? I kako se završilo kad je Fitzroy McLean otišao i rekao pa čekaj, ovi su komunisti, sovjeti. Šta te briga, nećeš ti živjeti. Ti tamo ne živiš. Jel možemo da vodimo računa o sebi? Nemam ništa. Ja ti kažem, moj senzibilitet, sve moje je na ovoj strani. Jesi vlast, trpi. Jesi vlast, menadžuj. Reši nešto. Uradi. Zašto ne mogu? Zašto je Vučić sam? On je sam. Njemu neprijatelji ne trebaju. Zna, Moki, Šešelj, ženi sina, krsti unuke. Nismo istomišljici politički. A čekaj, zašto on ne bi išao kod svog kuma? Nemam da ti kažem nešto. Je bi ti išao, ma šta, zašta bi optužen, išao bi. Od koga? Pa kod nekog svog kuma. Znači, nešto drugo hoću ti kažem. Ja, on je tu zloupotrebljen. Njemu neprijatelji ne trebaju, pored takvih prijatelja. Njega je neko pokvareno snimio i to pustio da bi ga podmuklo, da bi mu zabo nož u leđa. Sigurno se u tom Radmilovcu pevalo i nešto drugo. Sigurno se i nešto drugo pevalo. Nego da mu onako, da mu uvali još jednu ciglu. I vrlo dobro znam ko to radi. Ništa njemu Šešelj nije ni oprostio, ni zaboravio. Šešelj zna da lanac puca na najtanjoj karici, najslabijoj. I sjeti se kako se ponašao dan posle izbora 2020. godine. Doveo ga je tu, sa ocem i sa sinom, a onda pustio nekog da ga pokvareno snima i da kači na TikToku. Kako Vučić sedi dok neko peva... I ti misliš da je Šešelj to? Dok neko peva u Vojvodi Đurišić. A ne ovi koji su u nekoj akciji rušenja Vučića. Pa koji? Ma daj, pusti me toga. Pusti me tih priča. Nisam toliko naivan. Nije da kažeš, a to ti govori o tome. Taj koga je slikao, mogo i sve drugo da uradi. I sve drugo. Šta je pustio? Region čuva, ja to znam. Ja to znam. Ne tako što osjećam, javilo mi se, nego sam svedok nekih događaja. I dan danas. Region čuva Vučićeva hipoteka iz 90. godina. Čuva ta hipoteka.
A odmah su napadi krenuli Zagreb, Sarajevo, Priština. To je kao kad se Porter pojavio u Čikagu, a oni oko njega zapevali o Đujiću. A on onako zagrlio s njega, šta će, pa nešto, i on klepeće tu. Pa što da ne znam. Posle toga je... Spaso srpski narod od ustaša. Pa da ti kažem, zato što je posle toga mitropolit u Zagrebu. Ali je on na neki drugi način osvojio taj Zagreb. Tolerantnošću, širinom. Sad ga napadaj. Zato što se je opet transformisao. Jer se prilagođava sudu u kom se nalazi. Isto kao i svi mi. Zašto tako radimo? Zato što nema dovoljno širine. Nema dovoljno širine što smo jedni drugima ušli u džigericu. Vučić mora da shvati jednu stvar. I ja mislim da on to razume. Posle 10-11 godina on ima 60% podrške. Ali na ovoj drugoj strani su prevelike frustracije. Ključa u tom zatvorenom loncu. Ljudi koji izlaze na ulicu. Ima tu najrazličitijih motiva, ali ja mislim da je većina. Izlazi zato što jednostavno ne može da podnese da 12 godina gubi izbore, da 12 godina gleda nekog koga ne želi da vidi, da sa tim ljudima se ne postupa na ispravan način, oni ne dobijaju prave poruke. Kakvi su to politički skupovi gde političari ne smiju da izađu da nešto kažu? Ovdje, ovo je prvi skup gde ne govore političari. A tačno, ali bolje da ne govore. Jer ja kad vidim šta priča Aleksić, ali koliko znam, oni su sada okej, iako se grizu međusobno. Kakav taj Aleksić je tvoj, Borisov, nije... Kako moj? Nije bio nikad moj. Pa bili ste u koaliciji. Nije nikad bio moj, ali sad ćemo vidjeti što će biti na glavnom odboru u subotu. Koliko znam, tu se sprema... Oteo stranku od Vuka Jeremića, pa dobro, sa Cambridgea, Harvarda, predsjednika planete. Hoću nešto drugo da ti kažem. Ono što Sandra Božić misli o Mariću. Misliš o meni? Ne, mislim o Milanu Mariću glumcu. Ni o meni ne misli bolje. Isto u svojim političkim stavovima potvrđuje i Aleksić. Marića napadaju da anti-Srbije zato što je izgovarao tekstove nekih svedoka koji su govorili o genocidu u Srebrenici. Jeste. On kaže to nije genocid. Kosovo je Srbija. Nećemo u NATO. Pa čekaj, ti si isti koji se nese. U čemu je samo razlika? U tome što bi ti da iz Trstenika dođeš u Beograd. Daj mi neke vrednosti. Čekaj, ti si učestvovao u hapšenju Vuka Jeremića kao engleskog špijuna, on je prešao na rusku stranu. Kako je uhapšen? Kako ne znaš kako je uhapšen? Nosio je podatke iz vlade, bio si učesnik tih događaja. Nije ga niko hapsio. Kako ga nije? Nije ga niko hapsio, ne pričamo o tome. Malo je Janjušević bio neprijatan prema meni. To je druga stvar. Meni opozicija, danas su ključne karte u Vučićevim rukama. U Vučićevim rukama. Ja sad, on zove ljude na dijalog. Oni ne smiju da dođu na taj razgovor. Ne da neće, ne smiju da dođu. Kako ne smiju? Ne smiju da dođu zato što oni pričaju zato što ne znaju, zato šta što ne znaju. Im pada na pamet. Ne smiju da dođu zato što ne znaju šta će da kažu ljudima posle toga. Kako, otišli smo sad kod njega, rekli smo vam, nema, dok ne ugasi Pink, dok ne ugasi Happy. Formuliši zahteve koje leče ovo društvo. Meni smeta to što su sad postoje te aplikacije. Meni smeta to što ne mogu da izaberem u kablu šta ću da gledam. Kako ne može? Ne mogu da izaberem. Jer kod mene u ulici nemaš Telekom u infrastrukturu, imaš SBB i ja imam SBB. Kad su se posvađali između sebe, Telekom je ispao sa SBB, odnosno televizije neke koje su Telekom. Ali nije ispao Pink. Sad oni traže. N1 traži da se zabrani Pink, a svoju produkciju emituju na Pinku. Grand. Kako ti to razumiješ? Šta kako razumem? Pare nemaju, pare, samo su važne pare. O čemu se radi? REM smeta. Ne smeta REM. Ne bi oni imali ošte problem s Oljom Zekić da im da frekvenciju. Jer je frekvencija sada 300-400 miliona. A u finali su razgovori sa Mađarima o prodaji. I dobro bi došlo još 300-400 miliona na ovo što će uzeti. Zašto to kažem? Zato što neću haos u ovoj zemlji. Mene, ja nerviraju me ovi ljudi što dolaze kod tebe u studio. Promenim kanal. Ne gledam Pink. Ne gledam ga. Ne gledam Zadrugu. Ne znam ništa o tome. Ni moje deca to ne rade. Gledam Netflix kad imam vremena da sedem sa Jelenom i sa klincima. Oni ni to ne mogu da prate jer oni su generacija koja 15 minuta može se fokusira na nešto. Ko je dao Pinku frekvencije? Ko? Po čijim zakonima radi? Ko je vama dao frekvenciju? Happy je dečja televizija. Nije tačno.
Tačno je, tako je dobio frekvenciju 2005. godine. To je bio time sharing Košava Happy. Ko je dao frekvenciju? Demokratska vlast. Zašto su dali? Da na RTL ne bi ušao, je li tako? Jel su Vuka, jel Vuk Hamović sa Vojinom Lazarićem lobirao za RTL? Jeste, ali da bi ugasili BK televiziju koja je bila ozbiljna televizija. Ej, znači nemojte da se ne igramo. Kad dovedeš, kad kreneš sa Velikim bratom, pa još kreneš iz Pionirskog grada. Odmeš pionirima. Pa tamo Peđa da boj mlati. Gologuz. Pa kad se desi u prvoj godini, šta te onda čudi što se u desetoj svi goli vataju? Jel treba to da se reši? Treba da se reši. Treba da se uvede red? Treba da se uvede red. Ali to što nama danas smeta je posljedica nečega. To je posljedica nečega. Hoćemo da imamo... No, ne, oni neće da imaju normalan REM. U ovoj zemlji niko to ne želi. Oni hoće da imaju svoj REM. Zbog toga je bio i sukob 2003. godine. Ti si ubacio članicu REM-a koja je sad podnela ostavu. Nisam ubacio. Koja je bila najnepravednija prema nama. Ja sam se osjećao tamo kao jazavac pred sudom, a tvoja članica je bila tužilac protiv naše televizije. Ali Mariću, zato što izvrgavate ruglu. Koga izvrgavamo? Izvrgavate ruglu zakone. Vama bi bilo bolje. Vama kako bi bilo bolje zakon? Da imate školski program, da imate dečiji program, da imate... Ok, ko bi to gledao? Verovatno niko. I vi tražite a onda da bi vi morali, a onda bi vi morali da pokrivate troškovi iz čega? Ja znaš neko ko bi se reklamirao u dečijem programu? Pa imali smo dečji program, pa nam se nisu reklamirali. Ne, onda pričamo o suštini. Znači, Šolak i Željko lepo valjaju Total TV po svetu. Je li tako? I dobra lova tu ide. Onda je problem kad se pojavi Telekom sa svojim cloudom. Razvukli su infrastrukturu po celoj zemlji, nikog ništa nisu pitali, nikom dinar nisu dali. Pa čekaj, ko je dao Šolaku? Pitate ko je dao. Boris Tadić bio ministar telekomunikacije. A šta onda hoćeš? I kažete... ok, ja hoću da se to reši. Hoću da se reši. Da se stavi tačka na to ludilo. Da ljudi imaju ideale. I kad im potrošiš te ideale, ti više nemaš društvo. Ti više nemaš racionalnu zajednicu koju možeš da razgovaraš o nečemu, da praviš plan sa nekim, da se dogovoriš, da nešto uradiš. Ja nemam ništa protiv ni Nove, ni N1. Smetaju mi oni fijuci koji se pojave ispred njihove televizije. Ali mi isto tako smetaju motorne testere u RTS-u. Subota uveče, nečija majka je tamo, nečija žena je tamo, nečija čerka je tamo, nečija sestra je tamo, nečiji roditelji, deca. Gde ćeš na bujketa sa testerama? A to je onaj Bujošević koga je Milošević hapsio, osuđivao. Ti si ga postavio za direktor? Nisam ga postavio ja za direktor. Nego što, koga je postavio? Vučić je bio dovoljno pametan. Vučić je bio dovoljno pametan da postavi nekog takvog. Ali je Srbija trpela Tijenića 15 godina. Tijenić je bio veći demokrata. Đilasu nije smetao, pa naravno. Pošto je mogao sa njim da radi šta hoće po RTS-u. Nažalost, Čedo, ja nisam iz te priče. Vi političari ste raznih generacija upropastili život građanima Srbije. U toj situaciji, u toj nesreći, ja sam mogao samo... Da se bavim informerom. Da se informerom, pošto ga vidim tu ispred tebe. Ja sam mogao samo da zabavim taj unesrećeni narod. Ništa ja nisam... Ko je pravio informer? Je li to onaj Vučićević iz Presa? Je li to isti čovjek? Nije isti čovjek. Evo piše ovdje, direktor, uvodnik, izdavač, juče si izvršio desant na Informer, sad desant na našu televiziju. Ja Informer ne čitam. Krv mi je popio Vučićević. Ako hoćeš da ti neko uništi život, ako hoćeš, samo angažuj njega. Postoji samo jedan problem. Oni su ga pravi, oni su u tome sa njim učestvovali. Jesam ja bio suvlasnik Pinka? Jesam ja bio ili Đilas? Šta hoćeš, 6 puta si izveo narod na ulicu, izađeš pred njega. Isturaš Mariniku Tepić. Kažu mi Pulici, preuzeli proteste Srđan Milivojević, onaj dečko iz Nedajmo Beograd, Marinika, Zelenović, niko nije, i Aleksić, ne pitaju ove ništa. Šta je taj Srđan Milivojević bio u tvojoj priči, kad si ti bio gospodar života i smrti u Srbiji? Da ti kaže nešto, ja o njemu ne mislim ništa loše, on je autentičan takav kakav je. Meni nešto drugo tu smeta. Što će sutra oni biti odbačeni, kao što je ovaj Bulatović odbačen na marginu. Što se energija troši. Što treba Vučića dovesti u red. Što ga treba dovesti u red. Naučiti ga da razgovara sa ljudima. Da ne vodimo monologe po televizijama. On to radi sada što je sam.
Ne, ovdje, on je bio gost ovdje i mene napao da ne može... Sa kim? Pogledaj što se sada dešava. Ne, on je mene napao da ne može da dođe do reči od mene da ga prekida. A dobro, pusti me sada. Da, ali ovo nije sala 1 Doma Narodne skupštine, pa da probijemo tajminge. Mi zaista moramo da nastavimo dalje. A eto, ako mogu da izvedem možda zaključak da je prijateljima manje govorio, ne prijatelji bi manje znali. Ja sam malo... Nije to, nešto drugo je nama potrebno. Mi ovdje živimo zajedno. Svako od nas ima neke svoje životne probleme, ali taj kontekst u kojem se nalazimo, delimo. I ja mislim da je važno da vlast ovoj zemlji shvati da se ljudi osjećaju loše. Da je taj ribnikar taj naš crni labud. Da se svašta prelomilo kroz taj dobro. Nažalost. I da nešto mora da se promeni. Da mora se promeni jezik kojim se obraćaju. To što su drugi isti takvi, što skidaju kravate i skaču da se biju. Moraš da lečiš zemlju od toga. Ne možeš da pustiš neku Božićku da čereči Milana Marića dok istovremeno delite sve političke stavove sa onima koji su ga pozvali da tu govori. Da ratuješ sa Sekom Sabljić. Da ratuješ sa, ne znam kim, meni ne smeta Lazar Istovski. Govorio kod Tadića, govori sada kod Vučića. To je njegovo pravo. Ima političko mišljenje, mera, menja. Na izborima možda glasaš kako hoćeš, ne smeta mi. Nikog nije uvredio, nikog nije ponizio. Ništa ružno nije rekao, nek veruje. Ok, izašao i ispričao neku priču. Nemojte se krijemo iza glumaca. Mi se krijemo iza glumaca, pa mi se sakrijemo iza Đokovića, pa ako možemo Jokića malo da uvučemo u naš svinjac. Aj, izađite ste političari, izađite, recite neki plan. Šta ćete raditi sa Kosovom? Vučić je izdajnik, šta ćeš da radiš? Ne može da ode hrana dole na Kosovo. Ne mogu da odu lekovi. Svi su pogubljeni. Znaš što liče oni Albanci što su pohapšeni, kao specijalci. Kakvi specijalci? Ono skoca i konopca. Šta su radili tamo? Ko zna šta su radili? Otišao na ilegalni prelaz. Neko ih poslao, namestio. Pre toga uhapšen onaj čovjek pretučen u frizerskom salonu. Razbijena mu glava. Kako je sve počelo? Više i ne znamo kako je to počelo. Ali nešto drugo znam, pamtim. Kad smo 2019. godine gotovo napravili dogovor sa Tačijem. Ko je to srušio? Je se letelo za Vašington kod Trumpa? U junu 2020. U avionu je bio kad su otpečatili optužnicu pred Haškim tribunalom. E sad smo osnovi, sad imamo Kurtija. Jeste, Hill svašta rekao o Kurtiju, ali onda ga je podsjetio Escobar. Doveo ga u red. Rekao, čekaj. Nisi u pravu. Kurti je naš partner, iako je težak partner. Neće Amerikanci kazniti Kosovo. Nemojte da tražimo mi, da tražimo sreću na toj strani. Mi sa Kosovom treba da razgovaramo. Ne da nas za ruku vode Borelj i Lajčak. Jer nigde nećemo stići. Evo i ovo je dokaz svega toga. O, briselski dogovor, ohridski dogovor, po Facebooku pišu budalaštine. Daj da se osvestimo. Kogod da dođe u Vučićeve cipele da stane, isti će kamen za vratom imati. Pogrešili smo strašno, izgubili smo nešto. Ne smemo više da gubimo. Moramo te Srbije na Kosovu da sačuvamo, da Srbiju vratimo onom obliku ko može da bude na Kosovu. Da normalizujemo situaciju, da putujemo, da trgujemo, da radimo, da čuvamo privatnu svojinu, da bacimo neku veliku kartu na sto i da obezbedimo mir. Ali kad je mir, ne možeš jednim okom da gledaš svet i stvarnost. Onda mora da bude mir i za njih i za nas. I za njih i za nas. Ne mislim da Kurti hoće rat. Niko na Kosovu neće rat. Danas Kosovo upravlja generacija koja je preživjela rat. Kosovo vode ljudi koji su školovani po svetu jer su pobjegli sa Kosova. Niko od njih neće rat. Toliko sam poziva imao juče sa Kosova da kažu pa čekaj šta je ovo. Nisu zadovoljni, kritikuju Kurtija. Jer znaš da je najgledanija televizija na Kosovo juče zatvorena? TV Klan. Znaš zbog čega? Zbog toga što su našli u papirima u nekom poreskom raju. Da li je St. Vincent, da li je Panama, da li je Delaware, ne znam gde je Kipar, Luksemburg, ne znam. Našli su u papirima da je zapravo skriveni vlasnik. Ultimate benefiter owner, da je neki Srbin. Da je Srbin vlasnik TV Klan. Da, i zatvorili su televiziju. Zatvorili su najgledaniju televiziju na Kosovu. I dole ljudi gledaju sve to ludilo. Nema srpske robe, nema srpska roba. Šta će, kako će da žive ti ljudi na severu? Hoće možda idu u šoping u Južnu Mitrovicu. Će da idu tamo. A ne mogu. Znači imamo još veću krizu. A mi ovdje spremaš se da izaš Kosovo. Pišu pisma Putinu kad je došao, pišu pisma Vučić sprema izdaju Kosovo, daj zajedno da ga branimo. U izbornoj kampanji počeo rat, oni kažu mi su protiv sankcija Rusiji. A Vučić će uvesti sankcije čim prođu izbori. Napadaju ga što smo glasali u Ujedinjenim nacijama i osudili
rusku agresiju na Ukrajinu. Kad su završeni izbori, kad su završeni izbori, uvedi sankcije. Kraj. Da. Sad, hvala vam što ste bili gost našeg programa, ali i da se, da se razumemo samo na kraju, na Vučiću je sve. Ne na bilo kom drugom, na njemu. I ako me pitaš da li, kako se ja osjećam, osjećam se loše zbog svega toga. Što to gledam, što mogu da komentarišem, što ne mogu da budem više akter u tome, ali su tako ljudi glasali. Ja sam demokrata, poštujem mišljenje ljudi. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.